Da li ti, Bojane, možda prihvatiš, mi smo stočarski kraj, bili mleko, sir, kačkavalj. Mlekarska škola je upisala samo 6. Gde živimo mi? Na koji način se vodi politika razvoja sela? Evo, to je druga oblast u kojoj bi mogli da razgovaramo. Ja samo iznosim ovo razgovor što ove će mnogi to da gledaju, pa da zamislim. Pa to je stvar brendiranja, mogu vam reći. Nije to, brendiranje da, samo. Održavanja... Ne, to je stvar da se selo oživi. Ne, prvo to. Prvo i osnovno. Ali i stvar brenda da, kako će da se oživi. Tako što ćete vi plasirati kačkavalj koji ja obožavam iz mlekarske škole. Koji sam ja nosila svaki put iz Pirota u Beograd. Znate da jedva otkupljuju mleko. Evo, to je zaista teško. Ali u teško. Pozadini, recimo, Amerika tu ima jednu, koliko god je surova... Brodovima, ima... izvini, brodovima da, bilo je izvožen kačkavalj. Samo u Ameriku, pirotski kačkavalj. To je veliki problem, da. Da, ali, mislim, Amerika tu ima jednu, koliko god je surovo, oni imaju, znači, to mora da ima ekonomsku osnovu. Znači, cela priča je u toj nekoj priči, da neko kaže, ok, super, ja ću sad to da... radim, imam biznis plan, ovako će budu prihodi, rashodi i tako dalje, ovde će budu stimulacije, država će pomogne, opština će pomogne i tako dalje, što sa aspekta brenda, što kaže Bojana, ali generalno kad se napravi takva neka zdrava priča na ekonomskom osnovi, onda to možda funkcionira. Dobro, ali ti znaš da mora postoji sirovina pa da bi se sve pravilo. Naravno. Evo, ti znaš za ovu mlekaru Pirotsku. Da. Da. Mlekara Pirotska je u ono vreme bila balkanska mlekara. Da. Kupili su je posljednji put, menjara je vlasnik. Ovo ću izdvojiti i će kao posebna tema. Kupili su je posljednji put jedan iz Kragujevca, jedan iz Beograda. I rekao je, bit ću korektan prema proizvodjačima u Pirotu, tražit ću druge da otkupljem mleko. Druga godina, 2,5 godine, uložili su grdne pare. Evo je, stoji prasno. Uložili su u opremu, u sve, nema mleka. A mleko se dobija od ovaca i krava. A krava nema zato što nema sela. A Stara planina stoji i čeka. Eto, to je suština Bojane moj. Da. Zato što, ali to svi treba da se udruže. Da se udruži država, da se udruži grad, da se podstaknu... Jeste rekli država? Dobro. Da. A nećemo politiku. Da, ali da ne pričamo... Ali... Ne, država, ovo je privreda, nije politika. Ali je zaista država, to tako i Amerika funkcioniše. Znate šta, vi imate farme u Americi i to ti ljudi žive možda koji imaju svoje farme i proizvode mleko, imaju stoku, imaju poljoprivredne proizvode. Oni žive bolje, oni imaju bolje ekonomske uslove nego što ih oni imamo mi. Oni su farmeri, ovde je pežurativno kad kažeš da imaš... Ali oni žive bolje nego mi, verujte. Evo primjer, Nikola Mirotić, znaš čovjek, košarkaš. On je tu poslao ljude i kupio farmu Bele Vode. Evo, niko neće da radi, sve to polako se sruši. Možemo mi da brendiramo... Pirotski kačkavalj, kupite ga. Da, ali ne u tom smislu brendiranja, nego u smislu podsticanja ljudi da to rade. Da, i još jednu stvar ću da kažem. Ajmo, i to od vas. Ćilim. Da. O, da. Ok, Ćilim. Kačkavalj. Da, da. Ok. Peglana. Peglana. Aj sad da spustimo. Ćilim, nema ovaca, nema ovog. Moja majka i moja baba su bile ćilimarke. Peglana, za koliko ima? Ako će doći, Bojan, sredi neki Amerikanac dođe da kupi 10 tona kačkavalja. Gde će da ga nađe? Da. Gde će da ga nađe? Peglana kobasa ima samo ovaj čovjek što ima Bojan. Cele godine. Bojan. Evo Bojan, sve znam. To je bila moja teorija. Mi lupamo u talambase, a sela nam prasta. Pogledajte moje projekte koje sam radio po selima. I još jedna stvar, izvorci. Jedna cipela u gradu, opanak u selu. Da. Pa to i jeste najveći problem.